inovacije su u stvari tema. Nije tema šta radite danas, nego da li vi imate kapacitet za inovacije što će vašu firmu ostaviti na tržištu u narednim godinama. Setite se Nokia, držala je 80% tržišta. Setite se Blackberry-a, nema ih više, jer je neko inovirao telefon. Oni su držali tržište. Znači, mi smo posvećeni inovacijama i sve što radi ova firma je u tu svrhu. U tu svrhu je i skraćenje radnog vremena, povećanje produktivnosti. Iduće godine se završava ceo proces. Znači, na firmi ove veličine to traje 4,5 godine. To nije lak proces. Najveće sumnje, znate ko ima u taj proces? Zaposleni. Jer oni znaju kako sad radim pet dana i sad kako ću sad radim 4, ali tako. Međutim, to se sve radi vremenom i onda se to uspe do toga. Mi izvozimo 99,8%, izvozimo u 140 zemalja. To je nama odmah smo se opredelili za izvoz, jer smo shvatili da to je jedino ono što nam garantuje dug ostanak firme. Definicija inteligencije je adaptibilnost. Pa i firma mora se adaptirati, ne samo vi. Znači, naravno i vi unutar firme i unutar tog radnog mesta, ali i firma mora se adaptirati, šta god da se desi. Naravno, desi se i da ne bude dobro, desi se i da bude dobro i tako dalje. Ali šta ćete, idete i borite se najbolje što možete. Znači, mi prodamo danas, sutra pravimo, preko sto isporučujemo. Mi imamo u Japanu distributera poslednjih 15 godina. Japan je vrlo interesantno tržište, jako su zatvoreni. Sa njima se dugo uspostavlja odnos. Ali onog trenutka kad ga uspostavite, vi postajete deo njihovog sistema. Mi već sarađujemo sa firmama kao što je Toshiba, koja je veliki proizvođač. Prvi kontakt smo ostvarili sa firmom Renesans, zahvaljujući baš tom putu u Japan, gde smo uspeli da preko naše privredne komore sa njihovom Jetrom, njihova privredna komora, zakažemo taj sastanak. Nama je Japan bitno tržište. U principu, mi prodajemo naše proizvode najviše na najrazvijenija tržišta. Znači, imate US, Evropu, Japan. Znači, to su ta tržišta koja se najviše bave razvojem elektronskih uređaja. Oni donose jednu sistematičnost, jednu jaku disciplinu. Mi donosimo praktičnost, otvorenost. Znači, to su kompatibilne stvari koje donose novi rezultat. Mislim da smo vrlo različiti, ali da smo kompatibilni. Privredna komora se totalno modernizovala. Privredna komora je responsiv. U meri da ja kao privredni subjekat počinjem da sumnjam da li se ovo stvarno događa. Rekao sam da, recimo, desi se da vas pozovu 3, 4, 5 puta pre podne da provere da li taj problem reši. Ovaj sistem sad je jednostavno i brz i efikasan. Možete se stvarno obratiti.